Jedna od potencijalno najinteresantnijih sezona u novijoj istoriji Formule 1 počinje ovog vikenda. To je makar pretpostavka mene i mnogih ljudi. Međutim, pre nego što se osvrnem na ovu sezonu, samo da podelim s vama jednu veoma lepu stvar. Naime, bio sam pozvan da učestvujem u podcastu kanala koji se zove Tres Bolidos, koji vodi moj drugar sa još dva njegova drugara i dole u linkovima u komentaru, odnosno u opisu ovog videa možete da nađete linkove i za taj kanal i za taj podcast u kome sam ja učestvovao. Međutim, bitnije od toga jeste stvarno da podelim jedno nevjerojatno pozitivno iskustvo koje sam tamo doživeo. Kao što vi znate, ja nisam baš osoba koja voli da se uklapa u neke tako uobičajene priče, ono kako duva vetar i tako. I malo sam bio zabrinut kako će to sve da ispadne, međutim kako je krenulo snimanje, prve sekunde je sve savršeno kliknulo i mogu reći da je to naravno najviše zahvaljujući njima koji su napravili jednu pravu atmosferu kako treba, i tehničku i da kažemo intelektualnu, i ceo taj ambijent, ceo taj folklor gde oni ono kao piju pivo, puše cigarete, malo psuju, mislim da značajno doprinosi da održimo jedan realističan nivo u toku priče, zato obavezno savjetujem vam da pogledate i poslušate ovaj podcast. Hvala još jednom za poziv, velika preporuka za kanal i za ovaj podcast i naravno prethodne epizode. Proverite dole linkove. I pre nego što se osvrnem malo na ovu sezonu, samo pogledamo šta imamo sve za ovaj vikend. Znači, vikend je fantastičan, sve što možete da izbegnete sa familijom, ženama, devojkama, tazbinom ovog vikenda, počnite već sada da izbegavate, zato što je vikend prepunjen i treba će vam ceo vikend još od petka da ispratite šta se sve dešava. Naravno, imamo početak Formule 1, ali i početak Formule 2 i početak Formule 3 i ne, pogrešio sam, mislio sam da je i Porsche Supercup, ali ovo nije Porsche Supercup ovaj globalni, nego su tu više neka lokalna takmičenja, to sad nije ni bitno. Zatim imamo MotoGP u Argentini, sve to naravno i Formula i MotoGP kreću od petka, s tim što računajte da je Australija pre nas vremenom, a Argentina posle. Potom imamo IMSA, 12 sati Sebringa, legendarna trka, legendarna staza. Ko ne zna o čemu se radi, to je američka verzija World Endurance šampionata, najprostije da kažemo, zapravo, a zadnjih par godina su to skoro pa identični automobili koji voze WEC, odnosno voze Le Mans, u prevodu pola trke Le Mana u Sebringu, da tako kažem. Naravno, nisu tu svi ovi evropski učesnici, neki jesu, neki nisu, ali u svakom slučaju legendarna trka, legendarna staza, 12 sati dobre zabave sigurno. Imamo još tu NASCAR, još neka manja takmičenja, pogledajte na ekranu i za ovo vam je najbolji sajt, odnosno recimo Facebook stranica koja se zove Race Day Watch i ona lepo izlista po nekoj hijerarhiji šta je najinteresantnije i ne samo šta je interesantnije, nego šta bukvalno sve ima da se gleda u trkanju ovaj vikend, MXGP da ne zaboravim. Što se tiče Formule 1, odnosno ove sezone i delimično 2026. Neću mnogo da dužim u ovom videu, pričam uglavnom iz glave. Ako vas interesuje malo detaljno, pogledajte ovaj podcast. Naravno, nismo ni tamo baš obrađivali stvari hronološki i nismo ni sve obradili, smo malo i u istoriju, malo i u budućnost, ali ukratko, ova sezona ima sve sastojke da bude fantastična sezona. Ja smatram da su McLaren, Red Bull, Mercedes i Ferrari verovatno nikad izjednačeni u ovoj hibridnoj eri, računam od 14. na ovamo, sve sa promjenama iz 22. Da, McLaren jeste verovatno i dalje najbolji, Max Verstappen verovatno i dalje jeste najbolji vozač od tih na vrhu i generalno u celom šampionatu. Međutim, ovo je prilika za Landa, prilika za Oscara, za Leclerca, za Russella, na kraju krajeva onda i za Antonellija, da izguraju Maxa sa te njegove dominantne alfa pozicije, ne samo koju Max ima prema drugim vozačima, nego koju Max ima prema čitavom šampionatu, prema navijačima, prema sudijama, prema svima. Znači, neko mora
što sam u podcastu rekao, neko mora da postane bully, veći bully nego što je Max. Da li će to biti, ne znam. Da li je McLaren dovoljno brži da može da osvoji vozačku titulu ako dozvoli da se takmiče Lando i Oscar, mislim da nije. Da li će nekome dati da bude prvi vozač, jako je teško, jer ja iskreno čak mislim da je Oscar možda i mrvicu bolji vozač od Landa, ima sigurno veći vozački pedigre što se tiče nižih kategorija, ali Lando ima više iskustva u Formula 1, ali opet Oscar je brzo počeo da ga stiže po pobedama. Veliki znak pitanja za McLaren koji je ostao još od prethodne godine. Ferrari, ja u Ferrariju vidim Leclerca kao prvog vozača, iskreno, ceo ovaj uvod u sezonu, društvene mreže i tako to vezano za Luisa, kako je stao, šta je obukao, koga je pogledao, povraća mi se toga, jedva čekam da krene sezona. Naravno da Luis u sebi ima mnogo talenta, ali ja ne guram glavu u pesak kada su u pitanju njegove godine, kada su u pitanju Alonsove godine, kao što mnogi rade, tako da Leclercu dajem prednost u tom timu i zaista čak mu dajem sa ove perspektive šansu za titulu. Šta ću pričati na pola sezona ili možda posle trećine sezone, ne znam. Što se tiče Kimi Antonellija, komentarisali smo to, on jeste ovako, da kažemo, hajpovan, opravdano ili ne, ne znam. Povukao sam jednu paralelu sa Ferminom Aldigerom, ako znate na što mislim, mada opet ne možemo ni o Ferminu da sudimo posle jedne trke, ali isto tako ne možemo očekivati da Kimi Antonelli bude kopija Maxa, jer je put Maxa do titula bio jako komplikovan, odnosno bio je sve samo ne pravolinijski i brz. Dosta je godina on čekao to, dosta je stvari moralo se desi, promjena motora, incidenti razni u timu, promjena pravila na kraju krajeva. Što se tiče Georgea, ja bih voleo u budućnosti do njega da čujem da mnogo manje priča, da mnogo više vozi, da mnogo bolje vozi u smislu da nema te padove u toku sezone, mada smo došli do zaključka da je Mercedes tim koji ima najviše tih padova tokom sezone, tih neobjašnjivih momenta kada nije među prva 2-3 tima. U svakom slučaju, testiranje smo isto komentarisali, testiranja Formula 1 postaje sve manje interesantno, u stvari bit će interesantno sledeće godine, morat će bude zbog 2026. Međutim, sada kada su formule veoma pouzdane, sada ima samo 3 dana testiranja, nema 6, i timovi sa napretkom tehnologije, senzora, obrade podataka, superkompjuterima, cloudom, oni jednostavno mogu da testiraju tako da ne moraju da nam pokažu 100% svojih performansi, tako da iz testiranja apsolutno ništa nismo saznali. Što se tiče ostatka grida, lepo je vidjeti rukije, međutim imam utisak da je previše rukije za ovu sezonu, odnosno da su ovi ruki za ovu sezonu trebali onako po pola da budu raspoređeni, da dođu pola prošle, pola ove godine, jer je bila sramota prošle godine da nijedan novi vozač nije bio sa toliko starih istočnih vozača u šampionatu. Trebamo još da stavimo znak pitanja na Red Bull za 26. i Aston za 26. pošto za Aston za 25. godinu zaista ne očekujemo ništa. Ja sam rekao da smatram da je ono što trenutno vidim kod Astona je recept za propast. Znači, ispravni sastojci da napravite šampionski tim, ali sve raspoređeno na pogrešno mesta. Jednostavno, Adriana Newey ne vidim kao glavnog dizajnera u ovim godinama, u ovoj eri tehnologije. On bi trebalo bude neki savjetnik kao što je to bio Niki Lauda. Lance Stroll zaista ne bi trebalo da vozi, Alonso isto tako ne bi trebalo da vozi, ili bi trebalo da vozi sa nekim vozačem koji je bolji od njega. Znači, Aston mora naći nekog boljeg vozača i uloga Honda mora da se poveća makar na 50%. Znači, to ne sme bude Aston Martin sa Hondinim motorom, to mora bude Aston Martin Honda. Honda Aston Martin, ako se sećate kad je BMW insistirao da njihovo ime bude prvo u nazivu tima. Znači, to je jedini način. Ovako kako izgleda, Aston ne izgleda dobro, ni malo. Red Bull takođe, imaće novi motor za sledeću godinu, naravno i uglavnom novu formulu.
nema Newey-a, nema tog klasik Adriana Newey-a iz nekih prošlih vremena gde mislim da su njegovi plodovi bili mnogo vredniji. Pored svega imamo te intrige u timu koje su se malo stišale, ali nisu nestale i u čitavoj kompaniji postoji neka putanja u kojoj Red Bull može doživi veliki pad. Što se tiče Audija, jako se to mršavo izgleda i ni malo uverljivo. Imamo novi tim, konačno Cadillac, znači formula je popustila malo što se tiče administracije i pravila i papirologije i svega toga, međutim i to ćemo da vidimo kako će da izgleda. Za početak će Cadillac imati Ferrari motore, Renault, odnosno Alpine tim više neće imati svoje motore od 26. Uglavnom, to su neke stvari koje su za sada očigledne za 26. Međutim, 25. konačno počinje. Ponovit ću, za sve detaljno bolje pogledajte ovaj podcast. Hvala što ste gledali još jedan video. Preporučite ga nekom vašem prijatelju ili neprijatelju, a do sledećeg videa, pozdrav!